Znate već da u toku ove godine jako volim da istražujem i da saznam šta to rade pojedine, odnosno ljudi u pojedinim zanimanjima u doba korone i kako žive. Isto tako, jedna od delatnosti koja je definitivno jako pogođena pandemijom koronavirusa jesu muzičari, generalno umetnost. I kako jedan od njih provodi ovo vreme, ovu godinu, a ja čuh da on radno provodi, čak ima i novi spot koji nam je doneo. Neću više da otkrijem odmah najavi, dosta sam otkrila. Đorđe Čavić je došao nam iz Novog Sada, nismo se videli dugo. Đorđe, dobrodošli u Vikendiciju, Zrenjanin. Hvala vam na pozivu, uvek volim da dođem u Zrenjanin. Pozdravljam sve gledaoce televizije Santos. Drago mi je što sam opet sa vama. Jeste bila jedna pauza, neprimetno, jednostavno tako radilo se sve i svašta, ali evo, obećavam da moram da vodim računa, da dođem bar 2-3 puta godišnje kod vas. Jeste, što se kaže redovno. Da budemo updateovani i mi, naši gledalci, šta se dešava. Da, možemo da stavimo negde podsjetiti na sat. Slažem se. Pa Đorđe, kako je ova godina bila za vas, s obzirom da ste muzičar, bavite se pevanjem, komponovanjem? Malo ste mi dali taj tužan uvod, kako pogođena delatnost. Pa super je, tako ja probudim se, onda pročitam horoskop, kaže ova godina je jedna od vaših jačih poslovnih godina, ostvarit ćete ogromne uspehe. I onda pogledam u kalendar, obično jedno vreme je bilo svaki dan se dogovore, dva nastupa, tri se otkažu, pa se dva zakažu i tako. Mislim, jeste, teška je godina, zaista. Puno velikih koncerata je otkazano, neke stvari su, pogotovo u samom onom, kako kažem, prvom piku, polovine drugog talasa. Da, tu smo bili malo svi zbunjeni, zatečeni, ali ja sam po prirodi čovjek koji voli nešto da radi, Čak sam pokušao da se bavim i društvenim mrežama. E, ako sad imam vremena, sad ću da vidim malo. U ovom periodu nekako ljudi generalno postanu u tom prvom piku prvog talasa, jel? Da. Kako smo imali vremena... Možda ćemo sad prestati vreme da govorimo, ono januar, februar, nego upravo to, prvi pik, drugi pik, da. Primetila sam da su mnogi ljudi prosto pronašli neke svoje nove talente, oprobali se u nečemu novom, proširili svoj dijapazon interesovanja. Ja sam prešao neke igrice kompjuterske koje nisam stigao, ali to su iz prošlog veka, to danas ne zna omladina. I kažem, pokušao sam da se bavim društvenim mrežama i onda su mi stručnjaci rekli, kaže, kad odeš negde na gostovanje, kažem, zapratite me na Instagramu, zapratite me... zapratite me na Instagramu, Đorđe Čavić, valjda tako je, jel ne? Ili me neka crta nešto? Nema, Đorđe Čavić, da. Zatim Facebook, pa zatim YouTube je jako važan, da. YouTube, sad ću se truditi da ga ažuriram, da pravim novu muziku, da kačim, i rekli su mi opet stručnjaci, kaže, ne možeš ti kačiti samo velike televizijske nastupe, samo spotove, moraš nekad malo da sedneš i ovako kod kuće, pa da nešto otpevaš, pa telefonom, pa iskupatila i tako dalje. I? Jeste praktikovali to? Nisam još to probao. Ali probajte, to kažu da su dobre reakcije, kada vide ljude u nekom opuštenom kućnom izdanju. Da, jesu dobre reakcije. Ja sam sad počeo tako što zaista i meni štedi vreme, nekad je lepo napisati neki smisalni tekst, ali nekad je lepo i reći ono konkretno šta u tom trenutku misliš, pa uključiš onu kameru i pustiš live, pa kako ispadne. To onda dođe kao sami ste na svojoj televiziji, a? Da. Upravljate, uređujete svoju televiziju. Kako je ovo vreme došlo, svi imamo svoje televizije, sad možemo, dobro, ti imaš veliku televiziju. E, a znate koja je razlika? Tu televiziju, jel, virtualno, odnosno društvene mreže, može svako da ima, ali na ovu televiziju i dalje ne može svako da dođe. Tako je. Ne mislim samo na ovu televiziju, nego na televiziju generalno, kao mediju. Na televiziju i na ozbiljne televizije, da. Jeste. Jer televizija danas ima puno, ja kažem, nekad tako prilistam kanale i uvek se iznenadim koliko ima televizije, ali ja sam odabrao nekoliko televizija kojima sam lojalan i to je to. Đorđe, je li bilo vremena, a vidim da jeste, da se istvara neka nova muzika? Ma svakako, to je u nekom četvrtom piku drugog talasa sam prestao da igram igrice i onda sam otkrio, desilo se nešto, pored ovoga o čemu smo pričali što je ružno, desilo se nešto lepo, a to je da sam se malo očistio od muzike. Jer znate, kad ste svaki dan pod muzikom, kad radite ovo, miksate ono, komponujete ovo, pa je nastupate, pa pripremate ovo, onda se čovjek na neki način zasiti. I dobro je, meni je jako prijelo, ja sam napravio neku pauzicu i odjednom sam počeo muziku da doživljavam drugačije i napravio sam par jako lepih pesama. Nažalost, ne smem da ih promovišem. Jedna pesma je prošla na Velikom saboru narodne muzike koji organizuje RTS, gde će biti premijerno izvedena, tako je pravilo, jednu sjajnu pesmu koju sam tako napravio u ovom, da kažem, u nekom od tih pikova talasa i koja i opisuje malo i stanje i sve. Lepa je pesma i
festival će se održati na RTS-u u obliku nekih emisija, u zabavnom programu biće snimljeno 8 lepih emisija i zatim finale pred novu godinu, tako. Jer ima to veze, verovatno, kada ste se malo, što kažete, očistili od muzike, pa poželjeli ponovo da stvarate. Da, onda čovjek... Da onda nastaje magija. Čovjek malo i uželi muzike i malo nije opterećen svom onom muzikom koja je inače prisutna nama koji se time bavimo i koji od toga živimo. I otkriju se nove dimenzije i pravi se nova muzika. Pravio sam instrumentalnu muziku, ali kažem... A da li nedostaju opet i nastupi, taj kontakt s publikom? Nastupi svakako, to je ono što nam sad već svima poprilično nedostaje. Jedna je stvar interakcija preko medija, preko društvenih mreža, druga je stvar ona direktna interakcija. Ja mogu da kažem da sam ovu koncertnu sezonu naglo završio u februaru mesecu, gde sam u Banja Luci, u jednoj jako lepoj sali, Republika Srpska, Banski dvor Banja Luka, prelepa sala. Tamo me je pratio njihov gradski tamburaški orkestar koji ima 50-ak članova, moj klavirista, sve to je snimila radio televizija Republike Srpske, njihov nacionalni servis. I impresija sa tog koncerta, zaista divna publika, divan repertoar. I nastavili smo tu neke planove, ali kažem opet sve to stalo. Ja sam po prirodi pozitivan i verujem da ćemo se brzo vratiti u neke standardne tokove, jer ovo ovako ne može biti. Ali ja ne sumnjam da ste vi svirali za vaše bližnje ili bilo takvih okupljanja, pa malo da se popio koja čaša vina, da se svira na gitari, nešto. Pa nisam ja baš tako ljubazan. Ja da puno sviram, pogotovo za bližnje. Meni kad dođu prijatelji u goste, onda obično neću da im sviram. Jel da? Da, da. Nema protekcije? Ne, to kad sam posebno raspoložen i u nekim momentima, ali... I ne volim da puštam pesme koje nisu gotove. To mene često i ukućani. A nije vam važno neče mišljenje da čujete? Pa malo kako reaguju. Ne, ja imam svoju viziju. Mišljenje mi je važno samo u nekim segmentima koje ja ne poznajem dovoljno dobro. Recimo u nekoj finalizaciji, upravo sad danas sam poslao na nekoliko adresa novu pesmu, da čuju kakav je miks, sada ne idemo u stručne terminologije, to našim gledalcima nije potrebno. Ali dalje je isti stil, tamburaši su prisutni? Jeste, tamburaši svakako, pa to je nešto što je na neki način, ja sam sa tamburašima počeo da gradim karijeru i tamburaši su prisutni, imam neke izlete, ima jedan, opet neću puno da pričam o struci, kako se to danas popularno kaže, ali mi smo navikli da snimamo, tamburaši su navikli da sviraju odjednom, znači da se svi skupimo u jednom studiju i da se uživo, bukvalno uživo svira sve. I to je malo problem danas, pošto se trudimo da ispoštujemo mere i sve to, tako da nije moguće u studio dovesti 20 ljudi baš. I sad imamo neke nove tehnologije snimanja i sasvim to lepo ide. Biće tu i pesma koja će to malo ilustrovati šta smo radili. Ali da, upravo to, snimljen je spot. Da, Almaške ikone, to je... Snimio sam pesmu koju nisam sam komponovao. To je mali izlet, imam jednog prijatelja, on se zove Dragan Čolaković. Nekada je živeo u Novom Sadu, sad živi na moru, blago njemu. Blago njemu. Da, i tako mi znamo nekad da se dopisujemo noću, malo razmenjujemo stihove. I jednog dana je poslao mi skicu pesme, pa sam ja njemu poslao kako sam ja to odsvirao, pa on meni poslao i tako da smo napravili jednu pesmu na koju moram da kažem da nemam još, ja mislim da nemam još 20 miliona pregleda, ali dobro se držim, ima je na YouTube-u, da. Stoji mi za svake pesme koju sam uradio, sviđa mi se pesma kako je urađeno, zaista je rađena sa modernom produkcijom, modern studio, najbolji novosadski tamburaši su svirali, što je vrlo važno, prateće vokale mi je pevala naša istaknuta umetnica Danka Stojljković. Baš smo imali vremena onako da je napravimo i snimili smo jedan video, vrlo, kako da kažem, vrlo intiman i liči i video na pesmu. Jako je dobra reakcija, video je pušten pre 5-6 dana promocijom na RTS-u i polako krećemo, promovišemo, mislim da će se gledalcima svideti, zapravo siguran sam. Ja verujem, evo vidjet ćemo to i nakon našeg razgovora. Još me zanima šta će te sada vi muzičari za novu godinu? Pa to je, ja sam sad u nekom ovom periodu shvatio da više ništa ne shvatam ozbiljno. I nema planiranja daleko. Da, da, da. Mi smo recimo planirali Tamburica Fest i planiran za 23. 24. 25. oktobar i po prvom planu koji sam ja već negde najavljivao, festival je trebao biti na otvorenom napolju, međutim, sad smo odlučili da ga radimo u nekoj novoj formi, da ga radimo multimedijalno,
snimit ćemo neke priloge, postavit ćemo binove po gradu, tako da isti termini ostaju 23. 24. 25. ali neki moderniji oblik. Mislim, nije moderniji nego nužan oblik, trenutno. Tako da nekih planova velikih imam jedino u smislu produkcije. Ja pokušavam sad da snimim što više pesama koje su nastale u ovom periodu. Od tog momenta kad se pesma napiše i nastane, pa do momenta dok se ona realizuje, to je zaista jedan posao koji ja volim. Ja volim da snimam pesmu, volim da snimam instrumente, ne volim da snimam spotove, to mi je malo naporno. Kad se snimaju spotove, ali danas... Ali na sve se čovek navikne. Pa da, ne može danas pesma... Tako isto mene su nagovorili s njima u emisiju, ja nisam volela. Zašto? A da, ali eto, zavolela sam, to hoću da kažem. Meni je vaša emisija super. Šalim se malo ja. Totalno se osjećam opušteno i... E pa onda, zato ćete nam doći opet. Hoću, hoću uvek. A do tada mi gledamo novi spot, Almaške ikone. Almaške ikone, zapratite me na YouTube. Čuli ste sve. Mislio sam sunce izlazi, samo onda kad se probudiš, nikad pre, ni kasnije, da se Dunav uvek izlije, tamo sve do tvoje postelje, da zaplačeš zbog mene. A sad mi ti govoriš da sam ti niko bio ja, da ćeš da odmoriš od ovih naših godina. Šta sam sve uradio, znamo samo ja i sudbina, zbog tebe otišli drugovi i moja rodbina. Tvoje lice na mom ramenu, kažeš bilo ko na kamenu, gaziš sve što bilo je, a kleo se da ću život svoj samo tebi, više nikome, u almaške ikone. A sad mi ti govoriš da sam ti niko bio ja, da ćeš da odmoriš od ovih naših godina. Šta sam sve uradio, znamo samo ja i sudbina, zbog tebe otišli drugovi i moja rodbina. Samo jednom rekao sam laž, čisto je to, samo to da znaš, nikad pre, ni kasnije. Još čekam na tvoj rođendan, ispod strehe katedrale sam, druga je godina. A sad mi ti govoriš da sam ti niko bio ja, da ćeš da odmoriš od ovih naših godina. Šta sam sve uradio, znamo samo ja i sudbina, zbog tebe otišli drugovi i moja rodbina, zbog tebe otišli drugovi i moja rodbina.